Direktor Doma kulture Pirot danas je pred predstavnicima pirotskih medija prezentovao program Pirotskog kulturnog leta za 2022. godinu. Program će 30. juna otvoriti koncert Amateri svome gradu. To će biti ovde na trgu ispred Doma kulture. Nismo u mogućnosti da postavimo binu, tako da naši sugrađani, oni koji vole da gledaju, morat će da to urade iz... da urade sa, bukvalno na trgu, znači morat će da postavit ćemo mi stolice, stolove, odnosno klupe, kako bi mogo veći broj ljudi da sedne, ali će većina morati da stoji i verujem da će u svakom slučaju, kao i prethodnih godina, sve to biti interesantno našim sugrađanima. Ćirić dodaje da će ove godine, bar kada je reč o ustanovama kulture, biti više od 30 programa sa dosta interesantnog sadržaja. Arhiv ima... dva programa, u pitanju su izložba 100 godina od elektrifikacije Pirota, a posle tamo 26. do 31. avgusta bit će izložba slika Carlos Kacel, Čeh koji je postao Piroćanac. Biblioteka će imati 4 književne večeri, 2. 8. 21. jula i 20. avgusta. Muzej će imati svoje dve radionice, u pitanju je tehnika slikanja na tekstilu i radionica batik tehnike. Galerija će imati nekoliko izložbi. Pirotsko leto 2022. godine obilo je i sadržajem za one najmlađe, pa će mališani moći da uživaju u raznim radionicama i predstavama. Ono po čemu će se ovo leto isticati u odnosu na ostale jesu koncerti. Malu scenu će 7. jula nastupom otvoriti grupa Van Gogh. 1. avgusta će pred Piroćancima pevati Saša Kovačević, a koncert sastava Goblini zakazan je za 13. avgust. Oni koji vole džez mogu da očekuju kvartet koji predvodi Oleg Kirijev. 7. kreće Međunarodni folklorni festival, kao i što i svake godine. On će biti ove godine održan na Omladinskom stadionu, znači vraćamo se na Omladinski stadion. Ne znam da li još uvek da kažem, još uvek ajde nismo potvrdili sve one koji treba da dođu, bit će malo u smanjenom obimu nego što je bio prethodnih godina do 2020. godine, bit će nekih 120 gostiju na našem festivalu, bit će ansambli iz Srbije, ja da kažem, bit će ansambal iz Meksika, to je jedan od ansambala koji je izazvao, čini mi se, u prethodnih 15. godine najveće interesovanje, pa verujem da će i ove godine izazvati veliko interesovanje. Kako se moglo čuti na konferenciji, građani mogu da očekuju da ovaj program bude uskoro dopunjen i nekim novim kulturnim dešavanjima.